Ja sam se pridružio ovoj koaliciji sastavljenoj pred svega od školovanih ljudi i naglasiću poštenih ljudi. I borit ću se maksimalno da podržim moje prijatelje i kolege, da 110% damo od sebe kako bi vama građani bilo lepše, a mi ne moramo za uzvrat da dobijemo ništa. Želja mi je samo da građani bolje žive, da slobodno žive, da ne trpe teror, maltretiranja, otpuštanja, loše sudske presude i postoje milion problema koji ste i sami svesni. Znači, ovo će glasanje biti iz novčanika. Pogledajte samo u svoj novčanik, vidjet ćete gde se nalazimo.